Bit ćemo bačeni na sedničak u cijelom svetu i morat ćemo da pogodimo gde se nalazimo. Pobednik na kraju osvaja 1000 evra. Kameraman prvi pogađa, imaš bukvalno 55 sekundi kao što vidiš gore i moraš da vidiš gde se na cijelom svetu. Čekaj, stani, ovdje imaju neke ovoglika. Palme. Da... Pitaj ga! O, čekaj. Čekaj, pomoći ti. Vidite, gospodine, gde se trenutno nalazimo? Sinko, ne znam ja, gledaj, radim ovde neke gluposti. Ja, gospodine, beskoristan sam totalno. Čekaj, stani, ajde da pogledamo njegove tablice. Stani da pogledamo njegove tablice. Nije, gle, El Corsa, neka Španija, 100%. Misliš, a? Ili Meksiko, ajde, imaš mapu tamo. Nije bih rekao, čekaj, stani. Imaš 27 sekundi kamerman, jesi ludi. Nije, 3 minuta. Ma kakvi 3 minuta 22 sekunde? E, renta, rentuje nešto. Profesido je renta, ba nico, veruj mi, ovo ti je neka Španija. Misliš, a? Ili Meksiko, lupi, bilo šta, 10-9 sekundi. Evo ga, Španija, ajde, evo. Nije Španija, vrata. Evo, tu ćemo staviti. Ajde, klikni, jes, brzo. I, ohohohoho, Meksiko je bio u pitanju kamerman. Meksiko. Da, kamerman za sad ima 6 pojena od 5000. Dakle, on ima 6 pojena, ja u sljedećoj rundi treba da imam više ako bi želeo njega da pobedim. Kamermane, šta je ovo? Mojih 2 minuta je krenulo da teče i ja sam stvoren u nečijem biciklu. Alo bre, pusti me, čoveče! Okej, stani malo, kamermane. Ovo ti je neka Evropa, 100%. Hoćeš da mi pomogneš možda? 100%. Ja se stvarno vozim, vidiš, ja se krećem. Ovo ti je neki Krakov. Meni je smešno što se ja krećem sa njim. 100%, Poljska, ovo ti je neka. Što sam u korpi njegovoj, kamermane? To se i ja pitam. O, više nisam, izašao sam iz korpe. Okej, stani, moram da skontam gde je ovo. Čekaj, ima neki veganski restoran, šta je ono bilo? Ne, ima crkva, to mi ne može pomoći. Eee, znak, da vidimo koji je jezik. Veganova. Kamermane, ovo je njemački. Austrija. Tako je, upravo si. Što je rekao Poljska. Veganova AT, a što ti meni pomožeš, gosan kamermane? Nemam pojma. Ja igram protiv tebe. Pa nema veze. Znači, u Austriji smo to sigurno sad znam, imam još minut. Znači, trebalo bi sad da vidim da li mogu da pogodim koji je grad. Mislim, jedini grad koji mi pada na pamet je Beč, tako da kamermane... Ovo ti je grad 100%. Grac! Ja ću staviti Beč. Stavi Beč, ali ovo ti je grad 100%. Sigurno će imati više pojena od tebe jer će pogoditi državu. Tako da idemo sad gore ljudi, da vidimo gde ćemo. Znači mogu ili Graz ili Beč. Izabrat ćemo Vijena. Bam, to je to. Guess, da vidimo da će biti... Opa! Kamermane, 4441 pojen. Ako vi sad svi ostavite like, ja ću dobiti 100 pojena. Otkad je to? Ko je to rekao? Ja sam rekao. Čekaj da probamo ljudi, aj stvarno ostavite like ako mu skoči sa 100 na 106 pojena poludeću. Idemo 3, 4, sad. E, evo ga, 106. Kako? Prate, nije fair. Okej, kameramen, tvoj red. Dakle, dobio si neku jako čudnu... Je li ovo grad, država, mesto, šta je ovo? Ovo se nešto raste. Gle, gle, piše, piše nešto iznad. Idi gore. Hotel Kronos. Kronos. Dole ti piše... Konica, to može biti bilo gde na svetu. To bukvalno može biti bilo gde. Znači može ti biti, gledaj tekst, gledaj, Kina! A, neka Kina, da li Kina ili je Japan? Ja, ne, Kina sigurno. Kina? Da, 100%. Meni dele da je Kina. Kamerman, gledaj ovako, ukoliko ne pogodiš, čisto da znaš, ti imaš 106 pojena, ja imam 4000. Stanite ljudi, pre sledeće runde, kamerman i ja, hoćemo da vam otkrijemo najveću tajnu. Izlazi nešto što nikada nismo imali do sada. Istina, izgleda ovako. Sad vidite samo crnu siluetu toga i želim da sada svi u komentarima pogađate šta to može da bude. Ovo nikada do sada nismo imali i nemojte da mislite da je to čokolada. Zato što izgleda kao, mislim, oblik. Izgleda, ali nije. Potpuno je neočekivano. A otkrećemo vam 1. decembra šta će to biti. Zato obavezno gledajte videe, jer kad bude 1. decembar izlazi video gde će otkriti šta je. A sad svi u komentarima pogađajte. Ako neko pogodi, stavit ću mu srce, ali sigura sam da niko neće pogoditi. Nema šanse. Da vidimo da li ovde nešto još ima da možda ti pomogne. Makina 100%, neki Šangaj ili nešto lupio sam. Čekaj da pokušam da nađem gde, koji je, da li ima neka reklama gde piše. Da, sigurno ćeš naći grad od cele Kine. E, Monako. Monako. Možda je Monako. A nije Monako. Čekaj. Kamerman, imam ideju. A? Eksperti geogesera gledaju tipa linijice, gledaju znakove. Brate, kakve linijice? Ja pokušavam da nađem neki billboard gde piše ono tipa, ne znam, Peking, razumeš? Peking. Ono, parking, Peking, ono... Pa nema toga. Razumeš? Samo lupi neki grad. Imaju telefon, a ništa. A ne imaš 25 sekundi, možeš palo da gledaš. A ne znam, mislim, džabe gledam, ono, niko neće ništa mi kaže, razumeš? Kako niko neće ništa da ti kaže, sigurno? Neće, niko ništa, kako sve na opačke. Gle, imaš ove bez glave. E, kineski butik. To mi treba, čekaj. Kamerman, što imaju kineske lutke bez glave, to mi nije. Pa šta će im? A, još 9 sekundi imaš! De, čekaj, de je Kina? Kina, lupi neku. Evo ga. 4 sekunde i... Šta? Što ima neki Paragvaj, Chile? Nula poena, a što su imali kineska slova u Chileu? Nula poena! Ljudi, gde sam ja? Šta je ovo? O moj bože, šta je ovo? Kota Semaronga Pasar, šta je ovo kamermane? Je li ovo tebi baca na Indiju malo? Pa moguće. Vidi, imaju blato pored puta. Gradili su dobre puteve, vidim, da. Imaju ove likove na motorima. Mora biti neka Indija. Šta ti misliš? Opa, .com, pa što .com? Ali čekaj, Suraja.
Surija Transport Group. Surija, možda je to Sirija. Eee. Pa su oni kao Surija razmišljeni. A što ti meni pomožeš, meni samo to ne nije jasno. Ne znam što ti pomože. Daj da negde piše, možda, ovde piše grad, bez zezanja. Aha. JL Pengapon. Kamerova, negde je grad Pengapon. Pengapon ti je sigurno negde u blizini. Pazi što imaju lepu kuću, kamerova. E da, to mi je odlično. Mislim da to prodaju u Lubenici. Ja misliš da ovde može da se kupi Rockfam Skydux? Može. Može, a, okej. Okay. Tehpanc... Ja nemam pojma gde smo. Kamerovane, daj molim te neku pomoć, please. Ja nemam pojma. Sirija bi ja rekao, ali nije Sirija. Sirija? Ne, veruj mi neki Tajland. Zašto mi ovo baca na Tajland? Ma nije, ma nije, oni bi imali one taj slova. Ona... Da, taj slova, onda. Tablite su sve sakrivene, to je logično sakriveno, jer tad bi znali... E, a šta tamo piše? To je garaža, to je pumpa Pertamina. QR kod, a što piše sve na neki... Imaju latinicu, nekako nije Kina, brate, nije ni Sirija. Ništa. E, ovo može biti možda neka, negde neka Libija. A kakva Libija? Ne znam, kamermane. Ni... Jesi još ovu reč da kažeš, kamermane? Ajde, stavi tu gde smo. Ne reč, a? Da. Okej. Okay. Nula. Gde je ovo? Kamerman ne zna uopšte gde je ovo. Neka Indonezija. Malezija, verovatno, okay, Malezija. Ljudi. I kamerman i ja smo u dve runde za redom imali 0 poena. Ti ako u sledećoj pogodiš nešto blizu, da. Postoji šansa da me pobediš i da uzmeš svih 1000 evra ovde. Tako da, kamermane, uzmi svoj zlatni miš i kreni na rundu broj 4, čini mi se. Runda broj 4. Okej, šta je ovo? Što ovo liči dobro, da sam? Dobro, dobro, ovo je Mađarska, 100%. Ma kakva Mađarska, ne? Ma 100%. Ne zaboravite sada svi da ostavite subscribe ako još uvek niste, da postane sivo kao kamerman sad. Meni je ovo baca na Ameriku. Stani da vidimo šta je ovo. Da, Amerika, 100%. Vidi, vidi, brate, Amerika. E, bro, bro! Šta priča? Bro! A, gde smo, bro? E, čekaj, imaju tu nešto, ajde idemo ovuda. Ma ovo ti je Amerika, druže, jedan kroz jedan. Ovuda? Samo ne znam gde, neki hud. Sada je neka nova zgrada, nešto. Ma da, u nju! Jel ovo New York, ja znam šta je. Pa što sam rekao, pa da, bre. Jedan kroz jedan. Da, vidiš, moglo bi biti te neke... Ovo ti je neki Bronx, mojde. Misliš, a? Da. Bronx, tamo gde se raspada sve. Da. Misliš da ga dodamo tu, a? Da, čekaj, ovo je... ima prodavnica patika. Ajde, lupi da dobiješ puno pojene, ajde, ja ti sam veze. Pomogao. Ajde, daj, da vidimo da li kamerman zna gde je New York. Baš pojma me zanima. Nemam, evo ga. Opa, zna tačno negde. Isprve gde je. Evo ga, i sad, gde si rekao da ga stavimo? Pa ja bih ga stavio neki tamo, ono, neko predgrađe, neki Bronx. Pa, ajde, evo ovde negde. Evo, tu ne, Long Island kamerman nikad, pa tamo ne, su lupano bogataši. Misliš? Lupio sam. Aj, stavit ćemo ga ovde ovako. Asi ga ti. Uuu, 4706! Zapravo sam bio jako blizu. Da si stavio Long Island, bio bi još bliži. Da, a ti mi rekao, to mu su za bogataši. Okej. Okay. Kamerman je upravo skočio, imaš više od mene. Okej, okay. Šta je ovo? Kamerman, daj please mi, reci ovo kako ja da znam. Ovo je neka nedođija. Jel, meni se ovde sviđa, vidi zelenilo. Gle. Ovde ima nešto cool. Čekaj da vidim da li ovde ima nešto što mogu da skontam. Zašto imaju ovde neku jelku stavljenu ovde? Ajde, šta misliš, gde sam? Nemam pojma. To jest ti ne bi trebao meni da kažeš jer ja logično želim da dobijem svoje poene, a ti ne bi želeo. Tako da, okej, okay. Nema šanse, pa ne piše ništa, nema nikakvog teksta, nema ničeg, da, kamermane. Malo prošetaj tu. Drven, ne, ovo je neka Britanija. Mislim. Znaš zašto? Isam Izbaneg. Uf, je. Izbaneg. Švedska. Švedska ili Norveška. Švedska, Norveška, tako gle, nešto. Gle, kišno, pada kiša. Jest malo oblačno, onako. Kod njih je uvek hladno. Zamisli ladno, ovako, standard. Zamisli, idemo ovako, kamermane, i vidimo nekog da nosi rock fan. Pa ja bih vrištao od smeha. Ma ne, ovo je neka Švedska, ja ću već da kažem. Neću čak ti da čekam. Kamermane, gle ovo. Sviden stavit ćemo... Pa ajmo ovde kod Upsale, može. Ajde. Bam, da vidimo. Uaaaaa! Kako si tako blizu bio? Ja ne verujem, ljudi, ja sam bio preblizu. 70 km samo omašio. Zaslužujem jedan na pauz. Daj, ovo, šta je ovo? Na sred puta i jezero. Ali jedna traka ima, to je meni jedna smeš. Jedna traka, zamisli ovo. Ja nikad nisam vidio ovako nešto. Ajde vidimo kamerman, šta misliš da je ovo? Pojma nemam, šta je ovo? Znaš, šta je meni čudno? Jer oni imaju tu nešto kao neke ograde, a iza samo trava. Koja je pojma? Ovo ovako, ma sve ograde. Ma to je bunker neki, kakav kad bunker? Su ratovali. Znaš šta mi deluje možda da je ovo, možda Finska. Finska? Da. Jeci! Šta sam rekao? Jest, bio je neki onaj, a šta to meni znači kad ja ne što znam... Što sam rekao? Ja sam tako pogodio da je Švedska. Siberej. Šta je to? Šta je to? Kao ima ne pogađaj, imaš ja još minut. Ja bukvalno ne znam. Moraš da pogađaš u desu. Evo ga, neki znak. Vidi, neki znak. Samo zamisli da te neko kidnapovo i da te bacio ovde. I ti sad moraš da skontaš. Ja ću da ti pročitam. Se prohibe leventa ambulante, excepto los... nešto. To deluje kao da je neki španski. Ne znam ja, možda sam ga ja tako pročitao, možda ja mislim da to deluje neki... Ali kako Španija ovako se raspada?
E, vidi, rekao. Ali ima jako puno, vidiš, vode, jezera. Kada kuće, na šta liče? Da. Gle ovo. Što? Kako tako čudno? Možda je Argentina, oni isto pričaju na španskom. Što sam ovo rekao? Razumeš? Oni 100%. Misliš kao je vode? Jeste, Pezos del Viro. Šta? Šta si rekao? Pezos je propao. 100%, 100%. Gledaj što prodaju neke ograde. Neka Argentina. Ograde. Ne, što ovdje prodaju, neke pacove. Ma nebitno je šta prodaju, ajde stani da vidim samo... A nikoga na ulici, to je mene zanimljivo, nigde nikoga. Nigde nikog, čoveč, ovo je grad dukova. E, čekaj. Fabricija, Dembubele sjela, da kokina. Ma ovo je 100% Argentina. Gde je uopšte Argentina? Ovo je mjesto gde je Argentina. Evo ga, stavit ćemo da je to negde ovde. Ajde, imaš 9 sekundi. To je to. Ooo, Španija. Španija, 6 poena, opet 6 poena. A to na kao da ti ne da baš 0, jesu ti 6 kao. Kako je lud, kamerman ljudi. Piši tamo 6. Malik ništa ne zna, ljudi, jeste vidjeli. Kamerman je dobio još 6 svojih jadnih poena. A sad ide moj red. Ne. Ajde, na sred puta. Ne. Jel ovo avion leti u vazduhu? A ne, to je samo list. List. Mislio sam da su avion uhvatili. Okej, ljudi, uključite sa mnom mozak. Vijuge da rade ovako. Ovo je Rumunija, 100%. Pogledaj na što im liče puteri. U sred ničeg. Gle, ispred mene nema ništa. I iza mene pogodite šta? Nema ništa. Što mi se smeješ, glupane? Rumunija, 100%. Ovo može biti bilo gde. Znači, da me neko kidnapuje i da me ostavi ovde. Ja bi samo plakao da me neko pronađe. Ja bih uključio Google Maps. Nemaš telefon. Uzeli su ti telefon, uzeli su ti sve. Samo ću da idem brzo gore. Ajde, brzo, vozi. Vozi brže, bre, imam još minuti 20. Nema šanse da nađeš. Imam minuti 20, ljudi. Pazi, nema znaka, nema ništa. Vozim trenutno i sve snage, ma nema ovde ničeg. Ovde ništa, ovo je samo na sreću. Čuti, da vidimo kroz drveće. Možda ima nešto. Aha, da, stado ovaca. E, ali zato... Sam došao do nekih kućica ovde. Aha. What? Šta je ovo? Ajde još malo pravo. Kamermane, ja nemam... Možemo došli do neke kuće. Ojma, gde je ovo? O, da vidimo kako grade. Šta piše? Nema ništa, mogu da vidim njihovo dvorište. Imaš još 15 sekundi gledati. Ovo je neka Evropa, veruj mi. Aj stavi Rumunija. Stavit ću možda Moldavija, gle. Moldavija, da. Stavit ću Moldaviju, da vidimo gde je ovo Dobrić. Bugarskoj! Dobio sam 3800 poena kao što vidite ovde. To je baš bilo blizu. To je bilo blizu. Au, na sred autoput. Ali to može bude dobro, gledaj, ima tamo znak. Vidi, ja ću ti odmah reći šta je ovo. A? Ja znaš šta je ovo? Nemam pojma. Druže, Amerika, Millwood, next exit, logično. Da li znaš gde je Millwood? Pojma nemam, nikad nisam bio u Millwoodu. Dobro, ajde probaj da pogodiš. Ajde da to kažemo da je neka država, znači u Americi, pa ono... Pa nemoj ići pravo. Neki, pa možda nema ima još smisla. Neki. Evo ga, gle. Exit. Holiday Inn neki restoran, vidi, ne, ovaj hotel. Hotel ima... Daymont. Da, ima tu sad neki hotela, ajde, kamerane, nešto. Ajde, kamerane, stavi samo pa šta bude, veruj mi. Misliš, a? Da, čekaj, stavi pin. S ove strane ima neki izlaz. Izlaz, ali ti ne možda znaš šta i je gas. To. Pa ništa, znači, stavit ćemo da je Amerika, ali ne znaš gde tačno. Nećeš pogrešiti gde ga da staviš. Znaš šta, stavit ću ga u Ohio. Ohio? Da, gde je Ohio? Evo ti ga tu blizu. Ne vidim. Evo ti ga, gle. Aha, tu ćemo da ga stavimo. U Ohio, a? Pa da, tu ćemo. Oh, nije u Washingtonu, je negdje. Dobro, samo 2800 km. 740 poena. Pa bar nešto. Piši tamo. Opet sredničak, ali nije fair, ti dobiješ očigledno. Šta ja da, kako ja da pogodim ovo? Gled na šta liči ova kuća. To izgleda baš super. To izgleda kao da sam je ja pravio, brate, gle ovo. Od kamena neko pravio i od drveta u isto vreme. Šta je ovo, kamermane, u sredničak imaju bananu u dvorištu. Imaju palme, gledaj. Imaju palme, imaju... šta je ovo? Jel ti znaš šta je ovo? To je neka Afrika, 100% Afrika. Misliš? Baš imaju lep izbetoniran prilaz kući, jeste da to su pravili. To ali tvoj drugar Muja pravi, jel da? Jest. E, tu ima nešto. Okej, da vidimo. Šta je ovo? Šta ovo trči krava po putu? Kamermane, šta je ovo? Ovo je sigurno neka Argentina. E, znaš šta, možda imaju dis tu negde, gledaj market, pa da kupimo rok čokoladu. Ma kakav dis, brate, pogledaj šta... Uuu! Neko izgradio ovako ludu kuću ovdje. Aaaa, pogledaj ti to. Dobro, kuća iza se raspadala, najstrašnije imala blato ispod, da gledaj ovi šta su napravili. To je neki bogati Afrikanac. Ovde su... Gle, imaju kišobran. Zašto imaju kišobran ako je napolju sunčano? Pogledaj ovo. Pa zato što da ih ne ubije sunce. Tu je znači jako toplo, neki Egipat, nešto. Ma kakav Egipat, sigurno. Ma Egipat. Vidi koliko ima trave, nema u Egiptu toliko trave. Oni su 100% neki Azijati, tako mi liči. Ja ću staviti, ma nije, gledaj Azijati, pogledaj im lica. Azija, nemoguće. 100%. Aj dobro, staviš to. Stavit ću... Možda neki Tajland, onako neki donji deo Tajlanda, neki. Stavit ću neki Nepal. Nepal? Da. Uff.
Nepal. Brate, Nepal nema sigurno palme, gle od pola. Ajde vidimo. Jao da. Oooo, Filipini kamerade. Filipini. Okej. Okay. Koliko si dobio? 174 poena, pa ja dobijem 6 kad domašim toliko. Ja sad imam ovoliko poena, definitivno više od kamermana. Da vidimo kamermane. Na sred puta. Na šta što mi ovo liči? Piše. Neka Saudijska Arabija nešto. Ili Saudijska Arabija ili nešto. Dobro, okej, okay, to mi je dobar filter. Otprilike znam gdje je. Gdje? Pa mislim kao vidiš po slovima. Dobro, ajde znaš probaj. Znaš da je neki tu deo. Čekaj samo da vidim da li će naći još nešto. Uf. Možda i neki Dubaj. Ali onako kakav baš Dubaj? Predgrađe Dubaj, ono tamo da se siromašno. Tamo ti je bukvalno pustinja. Pa to ti kažem šta je ovo, gledaj na što liči pustinja. Ja mislim da ovo možda jeste Dubaj. Čekaj, još malo da mu priđem. Kako nema ni jedan znak? Pre Kamila prelazi tamo. Kamila? Gdje si vidio Kamila? Ne znam, učinilo mi se. Znači samo, čekaj, stani. Ja ne znam, ali otprilike znam, znači ili je neka Saudijska Arabija, ili je neki Katar. Stavit ćemo ovdje, Irak, Iran, Kuvajt. Niko ne zna šta je Kuvajt. To ćemo. Neki Tunis kamer, vade. Tunis, 475 poena. Ja te sad uveliko pobeđujem, znači sada te ubijam koliko sam jak, ali tek od sljedeće runde ima da ti eksplodira mozak. Au. O ne, šta sam ja dobio, brate? Imaš, gled, tu neko jezero. Ovo izgleda lepo, gled. Znaš šta bi ja uradio ovdje? Evo, da sam ja pitam, ja bi ovdje iznajmio neki brodić i plovio bi ceo dan. Znaš koliko bi mi bilo to? Evo ovdje ima neki brod koji vozi. Gle, koliko ih je. E, ja bi bukvalno uzeo ovaj brod ovdje. Misliš? Da, a sad moram da pogledim gdje sam. Čekaj, tamo je bila neka reklama. Gdje si ti vidio reklamu, si lud? Tu sam vidio neka. A? Gde? E, to, ne, nije, to je krov. Zamisli da te baci ovdje neko, da te kidnapuje i da te baci ovdje. Šta bi ti radio? Pa ne znam. Kako ali... cool izgleda, čekaj, nekako. Izgleda mi nekako. E, seafood restaurant. Treba se piše na engleskom. Sve na engleskom, znači možda je nešto. Možda je Britanija. E, jeste Britanija, gle, ovi zigzag. Da. Daj neki grad hotel, da mi piše. Aha, evo ti. O. Ovo nije Britanija. Šta znači Oban, Lajharak, šta to znači, kamerone? Ne znam. Na šta meni deluje to možda? Malta. Da, jer oni su bili, razumeš, tamo se priča engleski. A sigurno imaju neke svoje čudne. Ne izgledaju ovako kuće u Malti, tamo je sve kameno. Brate, ovo je britanska gradnja. Idemo, jako moram da pogodim. United Kingdom stavit ću neki Liverpool. Ajde. Ja ću staviti Liverpool, ljudi, da vidimo koje su šanse. Oj, joj. Pogodio si ga. Nisam pogodio si. Pa dobro, ali blizu si 3800 poena. Znači, ovdje je ovo, u Škotskoj ja sam pogodio vamo. Tako da dobio sam 3800 poena, kamerman, ne znaš kada ćeš ti mene pobediti. Pogledaj koliko ja imam ukupno. Već sljedeće, evo, gledaj sad. A pogledaj koliko ti imaš ukupno. Da, gledaj sad kad te pobedim. Okej, idemo sad. Kamerman, gledaj sad. Pogađam 100%. Ako ne pogodiš ovo. Ne, ali ovo je bukvalno nemoguće, pogledaj. Znači, put bez znaka. Neko selo, druže, gledaj ovo. Neko selo, razumeš, bez... Ali čak nema ni put, brate, ovo nije ni put. Znam, ovo je... kamermane, ajde probaj, daj sve od sebe. Ali šta? Ne znam, gde, daj sve od gde, sebe. Gde? Ej, gledaj. Wow, imaju neku cool ogradu, uzumirenu ogradu. Abizija Cicema... Ja bih rekao S Maria di... Ma, Grčka. Ovo je Italija. Italija? S Maria di Corte. Pa ne znam. 100%. Italija neka, sad samo je pitanje gde... Što to ima gde? Na ogradi, neki ima crteže. Ima sve A gle, Sveti Sava je tu. Da. Okej. Okay. Dobro, čekaj. Neka Italija, nešta mi deluje možda, tamo je ona to sama. Gledaj kako ima ovih, lol, koliko ih je. Da, vidiš. Alo, koliko je ovaca ovde, ajde bro, ja ću da ih izbrojem, ja 270, ima 1000. Spavat ćemo sa odbrojanjem ovdje. Ima 1000 kao. Samo da vidim. Znaš kako meni ovo izgleda, ja sanjam ovakve stvari. Misliš, ja kad sanjam prirodu ovako izgleda. Ja bih rekao da je ovo definitivno... Šta? Pizza capricciosa, znači sigurno je neka ili margarita, razumeš, sigurno je neka Italija, nema šta imaju, da bude. Ovo je bukvalno iz snova, ljudi, znači imate putić, imate perfektno... Ima voz. Da, ali pogledaj kako perfektno izgledaju. Mislim ću iskoristiti još par sekundi da prošetam, da vidim da li ima, ali nema apsolutno ništa, znači apsolutno ništa. Misliš da je Italija? Samo se nadam da ovdje evo ima neki put. Znak. Ima neki glavni. 11 sekundi kamera, brzo, brzo. Ništa, Italija. Brzo. Da, evo ovdje ćemo da ga tu ćeš, stavim. A? Tu. Pogodio baš blizu, si. Gledaj ovo. 3800 poena si dobio. Aha. Okej, okay, ček sad izračunamo. I očigledno sam ja pobednik, 1000 eura. Ja nosim kući, kamermane, možeš samo da mi baciš 5. I mogu ja vama da kažem da kliknete svi ovaj video gore i ostavite like ako želite nastavak gdje ću opet da uništim kamermana. Ma, ubiću te bre. Neću.